Prijatelju, da ti pokažem kako funkcioniše ovo sokoćalo. Ti meni da pokaži, kuda ja ne znam. Dobro, pokaži šta znaš, sebi. Gde ti je kubog? Evo, dobro. Gde ti je menjač? Čeko! Šta ću sad? Jeli! Pa ti si specijalista za kosačice! Jeli, kako se ovo zaustavlja? Pa kad ne stane nafta, sama će da stane! Jeli, jesi je zaustavio? Stala je ona sama. Kozetar je svih nivoa. Sad što se tiče higijene, nije ti baš na zavidnoj visini, ali to ću ja sve da sredim. Ja kad izribam dasku od WC šolje, možeš slobodno da je ližeš. Šta da ližem? Dasku od WC šolje? Žiko, pa nije to toliko strašno. Gospođo, a šta ste vi po struci? Ja? Da. Ja sve što radim u gumenim rukavicama. O, pa to je neki fini posao, gospođo. Dobra zarada, mala nužda 5 banki, velika stotka. Svaki dan puna torba para. A, znači baba Sera. Pa vi ste, znači, ožikine struke, a? Je? A šta je gospodin po zanimanju? On je godinama održavao u Frankfurtu celu kanalizaciju. Bar ćete imati zajednički jezik. Pa znala sam ja odmah da ste vi neki govnar. A osim da je ružan si ko lopov. A ti si mnogo lepa, da tebe kad miševi vide skaču na stolicu od straha. Konju jedan. Baba Sero! Svašta. Cijelog života mi igrate ovdje svoje melodrame, a meni ostavljate dramski repertoar. Do tragičnog kraja. Ali pre nego što dođe taj kraj, ima da vam zaveštam sve ove tužbe, presude, žalbe, sve ove izvršne naslove, naloge, ove pretnje da će da kidaju, da će da seku, isteruju iz stana, sele, isključuju, da će sve da rasprodaju na javnoj licitaciji. Šta je ovo? Pa ja i ne znam gde je ovo stiglo. Emilija! Slušaj, Viki, tata je u velikim nevoljama i treba da mu pomogneš. Ne račun ću ja vama da ispostavim ko u hotelu za partizanski život. Pa ili vidiš da je počeo da se svađa sam sa sobom? Da, ja samo znam da... Gde si, Navro? Suzanu tražim. A ja? Šta sam ja ovde? Nemam pojma, gospođa. Pa bez mene ne možeš da prođeš dok ja ne odobrim. Pa, jedanput sam već bio ovde. Pa ono jedanput i ovo sad i više nećeš. Jeri? Da. Pa onda joj dajte vi ove fotose. Kakve fotose? Pogledajte. Sve same noge i gola dupeta. Tako su rekli, gospođo. Sram te bilo. Šta vam? To je za konkurs. Glava, gde je glava? Glava? Ne treba. Glava otpada. Kako otpada, otpala ti da Bog da. Ne treba glava, gospođo, samo noge. Noge?
Noge. A šta je? Šta vam je? Pa devčinu jedno. Petino. Au, sram te bilo. Jel to mene neko tražio? Jeste. Jedan kuplermajstor, jedan hohštapler. Vama su svi hohštapleri. I prestanite da plašite moje poznanike i da ih isterujete odavde. Što ti je poznanik, može da se zakitiš s njime. 40 godina spuca u dupe u vuku, u farmerice, pa tražim gospođicu Suzanu, more marš. Pa šta ovo znači? Ovo ti je ostavio za pasoš. Pa kako smete? Ko vam je dozvolio da otvarate moje slike? Za ovo ću da vas tužim i za to što isterujete moje poznanike. Kad te posreti neki pošten čovek, kad te zaprosi, uhvati za ruku i odvede pred oltar i u Božju mater odavde, njega ću da pustim. Ostale sikter metlom. Oltar! Šta se tu bečite? Hoću da reklamiram ženske čarape. Je tu nešto loše možda? Samo dupe i noge. Da nisu vaše volje. Pa njih da islikaju na naslovnu stranu da metnu. Ja sam već bila na naslovnoj strani, onda kad nisam ni sanjala da će da se nakote takve kao što si ti. Mene su u glavu slikali, nama je lice bilo važno. Doći ću i ja do lica, gospođo. Malo morgen. Danas se do glave dolazi za obilaznim putem. Od dupeta do glave teško se stiže, moja gospođice. Ta putanja je danas, bako, zaista veoma složena i zamršena. Jel ima nešto se jede, a? Ne znam ona ni gde je dupe, ni gde je glava. Ne znam. Jasno, koga da uhapsite? Mene da uhapsite? Tebe nego šta? Mene koji činim dobro ljudima, sram vas bilo. Evo i vama ću da učinim, odnosno vašem prijatelju. Obojice ste mi simpatični, mislim. Dobit ćete litar, a platit ćete samo 750 grama, je u redu? A ti nisi normalna. Ja nisam. Ja, pogledajte ovaj sad, vidite ovo zlato ovde, ovo delo. A vi, ko je ovo delo? Nikad u životu nisam čuo za ovo. Šta je ovo? Nema pas zašto da vas ujede. I ko je ovde nenormalan, molim? To što radiš nije humano. Zašto? Prošetam ovako malo bolnicom, pitam ko šta traži, ko šta nudi, spojim ljude. Nekom treba krv, nekom treba bubreg, nekom... Stvarno da nemate vi slučajno neki bubreg viška? Bubreg? Pa otkud mene višak bubreg? Šefe, mogu da vas iščupam iz bede u kojoj ste zapali, stvarno. Mogu da vam organizujem prodaju jednog bubrega. Ozbiljno, imam čovjeka bogat, ne pita šta košta, već sam u pola organa za meni, ozbiljno. A i šta će vama dva bubrega? Šta kad lekari kažu da je odraslom čovjeku sasvim dovoljno jedan bubreg da živi? U današnje vreme imati dva bubrega, to je čist luksus. Čist luksus. Šta se mora? Ovo mi to. Ovo mi. A da, Sav je u nekom transu. Da. Od kad mu je to? Od kad ga izvukuš iz bubnja. I u bubnju bio? Svi smo mi u bubnju, samo eto nekoga izvuku. Hajde da ja tebe izvučem iz bubnja. Odakle? Iz bubnja. Šta ću ti ja? Pa kako šta ćeš mi? Bože moj, pa ti znaš zašto ti dolaziš kod mene? Pa kako da ne? Pa kaži onda, pa hajde. Ovako tete, a tet kaži, izjasni se, lupi. A kako lupi? Pa ne dajem ja intervju pa da lupam. Hoću da me vodiš kod tvojih. Hoću da im kažem sve, u brk, sad. Sad mi kako? Sad je tamo ludnica. Znaš da ja moram oni sa mamom da porazgovaram. Mama je staromodna žena. Ti si jako modern. Pa nisam šiz, ali ima moderne poglede. Hoće Sestić da proba na meni afrofrizuru. Dokle ćeš, bre, da jedeš ovo slatko kod mene i da piješ tu kafu? Pokaži mi onu tvoju neosvetljenu stranu. No, bre, što si, bre, takva? Što me mučiš, bre? Vidio sam se zbog tebe u suko ko štafla. Opuzdavam samog sebe u tom pogledu. Hoću kod tebe da ostavim utisak džentlmena, a ti stalno navraćaš vodu na te banalitete. Pa to ceo pošten svet radi. Naravno, ko može? Marija, ja sam zgranut. Ti, Marija, mora da shvatiš da ja neke stvari mora da sredim, da mu situacija mora da se izbistri. Onda sa mamom da porazgovaramo o našem problemu. Znači, ja sam za tebe problem. Vidi, ja sam. Pa kako da ne možeš da shvatiš? Ako hoćeš da dođemo ovde, onda moram mamu da pripremim, treba stvari da spakujem. Ne mogu ovdje kao puvanjak da se zvučem iz kuće. Jeste, sigurno će da plače za tobom. Neće biti prijatno, to je sigurno. Ja to najbolje osjećam noću, kad me jorganom zatutkava iza leđa. Uzdiš? I ja uzdišem. Ja uzdišem. Neću više, da znaš. Neću više.
I se izjašnjava ili ću da tražim drugoga. Možeš li samo preko mog živog leša? Maro, pa ti znaš koliko tebe ja... Šta? Maro, meni samo treba da padne mrak na oči. A meni kad padne mrak na oči, imate razbucam ko buldožer stračar. Lence moje, muškarčino moja, pa tako te hoću. Tako te hoću, kaži mi nešto lepo, nešto slatko. Hoću, Maro, ali samo zatvori oči. Maro, ima nešto slatko se pojete. Zabolila mene i ruka i noga. I levo i desno. I mene zabole, čorče. Sveštenik. Kažem, mogu sam da ti pomognem. A nein, to moj rekreacion svako jutro. Moram malo odrtaviti. Kada odrtaviš, bit će ženska i ko. Jeli, šta si to kupila? A, puno. Što hud? Patica, moj muž, šika. Slušaj, ja nisam muž kao mušmula, nego muž kao puž, verstehen? Puž kao žika. Da. Muž, puž. Žika kao puž. Dobro. Mene učiti, ja sve naučiti. Ovo je za moj mali miša. Luftbalon. A si se pretrgla. Šika, šta znači to ebiga? Ja taj odraz nisam videla u rečniku. Čudi me da ga nema. Jeli, što tebe to interesuje kad si ti udata žena? Pa, kad god izađem, čujem ebiga. U supermarket ebiga. Ne znam, šta to znači ti? Pa to znači ti, evo ovako, živeli, ali samo u otmenom društvu. Ebiga! Ebiga, ti ćeš pored mene naučiti srpski bolje od Vuka Karadžića. Šika, kako mi kažete luftbalon? Isto luftbalon, a može i luftigus. Ja ga radim, a? Pukla moj luftigus. A pukla kak je buša. Gori nego mali miša. Šika! Otišao sam na probi. Joj, Žiko, idi begaj. Narasla je proja, mišu do kolena, jer listina mišu do kolena, mišu do kolena, žabi do ramena, jer listina žabi do ramena. Vi, komšija, molim vas. Ja? Vi, nemojte toliko duboko, oslobodite malo glas. Udavi mi ovaj duvan. Pazite. Mi. Idemo. 3, 4. Mišu do kolena, žabi do ramena, jer listina žabi do ramena. Molim vas, šta vi tražite ovdje? Oprostite, molim vas, nisam mogao da se uzdržim. Tražim vašeg solistu, a mog prijatelja Žiku. Pa ne mogu sad, prijatelju, vidiš da sam u aranžmanu. A, ne, samo vi idite, slobodni, ajde. Pa da, i onako mi je grlo nešto zaribalo. Izvolite, maestro. Zahvaljujem. Doviđenja.